Poštovani gledalci, dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i patrijarh Irinej sastali su se u Patrijaršije. Jedna od glavnih tema bila je situacija u Crnoj Gori nakon usvajanja spornog zakona o slobodi veroispovesti. Patrijarh Irinej je u obraćanju medijima rekao da se u Crnoj Gori trenutno dešavaju krupni događaji. Ja se nadam da će oni ipak razmisliti o svemu tome, jer vide reakciju naroda, da narod spreman da brani svoje svetinje, istorijske svetinje, i da verujem da toga neće doći. U slučaju da dođe, ne znam kakve će sve rđave posledice biti svega toga. Molim se o Bogu i nadam se da do toga neće doći. Da će ipak razum pobediti probleme koje se prisutne. Naše je da poštujemo državu Crnu Goru, ali da razumemo i potrebe i zahteve srpskog naroda. Jer znate, da se stidimo što pripadamo srpskom narodu, ne pada mi na pamet, nikoga nismo uvredili, nikome ništa nismo učinili, nažao. I ako u svemu ovom lošem, što se zbivalo našim ljudima i našem narodu, ima nešto dobro, to je da se pokazalo jedinstvo srpskog naroda kojeg ne bi bilo da nemamo ovakvog patrijarha i da nismo sazreli kao narod, jer ne treba da se okupljamo tako što ćemo da budemo protiv nekog drugog, već zato što ćemo da budemo za sebe. I ne treba nam na tom negativističkom pristupu da gradimo svoje jedinstvo, već na tome kako ćemo da učimo decu srpski jezik, kako ćemo da imamo iste bukvare, kako ćemo da poštujemo i čuvamo istu našu srpsku pravoslavnu crkvu, kao što to dozvoljavamo svima drugima da baštine svoje verska osjećanja ovde u Srbiji, dakle i muslimanima, i katolicima, i protestantima različitih crkava, dakle od metodističkih pa nadalje. I ja mislim da je po prvi put tog tipa snaga srpskog naroda koja je racionalna, koja nije, kako bi neki govorili, uvek optužujući srpski narod, ni rušilačka, ani oni drugi koji su se uvek plašili bilo kakvog jedinstva, pa su govorili o tome kako nemamo nikakvu snagu. Ja mislim da je ovo nešto što je racionalan pristup, ozbiljan, odgovoran i da time pokazujemo koliko pametno možemo da gledamo u budućnost. Ja sam veoma srećan što sam predsednik zemlje u vreme kada je na čelu Srpske crkve patrijarh Irinej, koji je duboko misleći čovek, čovek ogromnog srca za srpski narod i koji dobro razume i državu Srbiju i njene potrebe. Onoliko koliko mi kao država možemo da pomognemo crkvi, mi ćemo uvek tu biti podrška, bez obzira da li ćemo se uvek po svakom pitanju sa svakim arhijepiskopom saglasiti ili ne. I od nas, bez obzira i na tu vrstu razlika ponekada, nikada neće čuti težu reč, grču reč ili bilo kakvu uvredu. Još jedan put zahvalan sam patrijarhu i njegovim saradnicima na veoma toplom prijemu, i uveren da sa velikim nadanjima za dalji prosperitet Srbije čekamo sledeću godinu, ali uveren da ćemo sačuvati mir za naš narod, ma gde da živi, kao i da ćemo uspeti da zaštitimo naše svetinje koje vekovima su naši ljudi uspeli da odbrane i očuvaju. A ministar finansija Siniša Mali kaže da će Srbija u novu 2020. godinu ući sa dobrom situacijom u budžetu, da se očekuje privredni rast od 4%, kao i da će uslediti novo povećanje plate i penzija od septembra. On podsjeća da će već od sutra 1. januara 2020. godine penzioneri imati uvećena primanja i to za 5,4%.
U Golubincima je prošle nedelje uhapšen i T star 36 godina zbog porodičnog nasilja i napada na službeno lice. Osumnjičen je fizički napao svoju majku i naneo je veliki broj udaraca u glavu nakon što je starica uspela da ode u komšiluk i to je u strahu od hapšenja pobegao u jednu napuštenu kuću gde se skrivao, navodi Srpski telegraf. Nakon što su ga pronašli pripadnici policije, prilikom hapšenja je došlo do sukoba u kome je povređen jedan pripadnik policije, a izgrednik je nakon ranjavanja priveden. A kakva je bila 2019. godina u bezbednosnom smislu i kada je rad policije u Sremu u pitanju u prilogu koji sledi? Uprkos događanjima koje su krajem godine odjeknuli u celoj zemlji, stanje bezbednosti u Sremu je u 2019. godini bilo povoljnije nego ranijih godina. Ocena je Đure Mandića, načelnika policijske uprave Sremska Mitrovica. Ako uzmemo u obzir činjenicu da smo u oblasti suzbijanja kriminala smanjili broj registrovanih krivičnih dela, da smo poboljšali procenat rasvetljavanja krivičnih dela koje su se desila, da smo u značajnoj meri otkrili izvršioce na licu mesta izvršenja krivičnih dela, da smo zaplenili više narkotičkih sredstava, da smo oduzeli više akciznih roba. Red veličina je recimo nekih skoro 10 miliona dinara vrednost te oduzete robe. Mislim da možemo oceniti da je stanje bezbednosti u Sremu povoljno. Dokle god ima stradalih u saobraćaju, policija ne može biti zadovoljna kada je ovaj segment njenog delovanja u pitanju. Broj poginulih lica nije veći nego ranijih godina, ali mislim da tu postoji veliki prostor za smanjenje broja povređenih i poginulih lica. Postoji prostor u kom smislu? U smislu da smanjimo broj poginulih lica, to će biti jedan od prioritetnih zadataka policije u narednom periodu. Ali policija u ovom delu nije jedini faktor, nije jedini učesnik koji utiče na bezbednost saobraćaja. Nasilje u porodici je jedna od stvari gde je policija imala puno posla. Novi zakon vezan za ovu pojavu se već ustalio u praksi i vide se novi trendovi. Ono se kreće negde na nivou oko 250 takvih događaja u toku godine. Ono što je zanimljivo jeste da je ovo jedna onako dosta interesantna tema u kojoj nije policija ostavljena sama da bude nosilac aktivnosti na suzbijanju ovakvih pojava i događaja. U ovim pojavama poseban značaj mislim da treba pridati saradnji mnogih državnih organa u suzbijanju ili barem praćenju stanja u ovoj oblasti. Letos je veliki broj građana menjao dokumente i putne isprave, ali su se službe MUP-a izborile sa velikim gužvama. Slične gužve se očekuju narednih meseci kada su u pitanju oružani listovi. Nama je cilj da svi građani zamene oružne listove onako kako je to propisano zakonom. Neće nikome biti oduzeto oružje, sem ako ne ispunjava uslove za držanje oružja, ali čim saznamo da postoje razlozi za prestanak prava za držanje oružja, mi smo to oružje već uzeli. Znači, ostao je samo jedan broj ljudi koji imaju oružje u legalnom postupku, pričamo o oružju za ličnu bezbednost i lovačkom oružju, za koje su obavezni da zamene oružje. I u 2020. godini prioriteti policije u Sremu će biti smanjenje broja stradalih u saobraćaju, suzbijanje proizvodnje opojnih droga i trgovina opojnim drogama, bezbednost u školama i očuvanje povoljnog stanja u oblasti javnog reda i mira. Ti naše prioriteti, mislim da su izjednačeni merljivi. A oni će biti merljivi kada sledeće godine u vreme budemo seli i budemo zaključili da li je zaista manji broj poginulih u saobraćaju, da li je manji broj saobraćajnih nezgoda, da li je veća količina zabranjenih droga, da li smo očuvali stanje bezbednosti u okolini. A rekao sam na početku, mislim da je policija u Sremu u potpunosti odgovorila bezbednostnim izazovima koji se dešavaju na području Srema. Policija je najavila strožu kontrolu saobraćaja tokom praznika i apeluje na oprez u korišćenju pirotehničkih sredstava. Sinoć je u holu pozorišne sale u Staroj Pazi održan novogodišnji koncert učenika i profesora muzičke škole Ljubinka Lazića.
Pred punim gledalištem u holu pozorišne sale nastupili su učenici muzičke škole Ljubinka Lazića u klasama violine, klavira, gitare, flaute, tamburice i kontrabasa. Na repertoaru su bile klasične kompozicije, ali i popularne zabavne i filmske melodije. Đaci su se predstavili solo nastupima uz pratnju klavira, ali i u zajedničkom nastupu kao orkestar. Sviram dve kompozicije u kamernom sastavu i jednu kompoziciju solo. Solo sviram šarmanku. Kamerno sviram Jingle Bells i Silent Night. Nekako je zanimljivije onako kad nas ima više i uopšte pesme su zanimljivije nego kad smo sami, moramo malo ozbiljnije da sviramo. Ja sviram gitaru, treća sam godina muzičke škole i najviše volim da sviram klasične kompozicije. Sve od Beethovena do Edvarda Griga. Sa svojim đacima bili su i njihovi profesori koji ističu da su u muzičkoj edukaciji dece važni ovakvi javni nastupi. Trudimo se da sugrađanima ulepšamo ove novogodišnje praznike, neke novogodišnje pesmama u raznim ansamblima, sa raznim instrumentima se izvode, tako da generalno najbitnije da su deca srećna, da se vesele, da se razvije ljubav prema muzici, prema umetnosti, da se te neke prave vrednosti stave na pravo mesto. Ovo je deveti novogodišnji koncert Muzičko-edukativnog centra iz Vojke, gde deca u zato posebno namenjenoj zgradi sa kabinetima, instrumentima i ostalim učilima stiču kvalitetna znanja i veštine kada je muzika u pitanju. A večeras na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi organizovan je doček za sve sugrađane uz koncert Milana Topalovića Topalka. Koncert je predviđeno da počne u 22 sata. 3, 2, 1, sreća! Doček nove godine na trgovima uz pesme popularnih izvođača i vatromet u brojnim gradovima Srbije postao je tradicija. Građane Staropazovačke opštine i okoline u novogodišnjoj noći na trgu u Staroj Pazovi zabavljaće poznati pevač Milan Topalović Topalko. Uz pratnju orkestra For You Band na velikoj bini priuštiće s prisutnima par sati hitova narodne, ali i domaće zabavne muzike za sve ukuse i generacije. Svi već znaju ko je do sada bio negde na mom nastupu, da ja imam odličan band koji sam svira već godinama, da mi sviramo i pop i rock i narodnu muziku podjednako dobro, da je to onako lepo umiksano za sve, ono za svačiji ukus, što i jeste cilj na trgu kad se radi, jer imate svih uzrasta ljude. Tako da sigurno će biti odlična energija. Ja sam već poznat po tome da dajem sve o sebe da to tako bude. Pozivam sve vas iz Stare Pazove, iz Nove Pazove, iz Starih Banovaca, iz Novih Banovaca, iz okoline, da dođete ovde na trgu Staru Pazovu 31. decembra. U 10 časova počinje koncert novogodišnji, gde ću ja sa svojim bendom za vas pevati pop, rock i narodnu muziku, za svačiji ukus po nešto i da zajedno dočekamo novu godinu. Tačno u ponoć za sve prisutne biće priređen vatromet. Pokrovitelj novogodišnjeg događaja je opština Stara Pazova. I za sam kraj vesti, vreme. Sutra se najavljuje najniža dnevna temperatura od -2 pa sve do 7 stepeni u plusu. Meteorolozi najavljuju i više sunčanih intervala prvog dana nove 2020. godine uz umereni vetar koji će konstantno duvati tokom čitavog dana. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa nama i tokom 2019. godine. Pratili ste vesti, a mi se vidimo sa novim vestima u 2020. godini. Prijetno i doviđenja.